Dobro jutro. Rusi objavili BRICS pokreće završni udarac Americi. Napuštamo prostor kojim dominira dolar i gradimo mehanizme i instrumente istinski nezavisnog finansijskog sistema. BRICS rekao je Morgulov na marginama 12. međunarodnog foruma Mira u Pekingu. Prema njegovim rečima, mnogo je urađeno u okviru nove razvojne banke BRICS-a, mehanizama uslovnih deviznih rezervi zemalja BRICS-a, a i još mnogo toga. U toku su pregovori o jedinstvenoj valuti BRICS. Ne mislim da će se to desiti u bliskoj budućnosti, ali je trend očigledan. Krećemo se u tom pravcu, to je jasno. Mislim da će trebati neko vreme, to nije bliska budućnost, rekao je ambasador. Pritisnite subscribe ili pratite. Hvala.